Ja sam Fuad Kasumović, dolazim iz Gnojnice, imam 14 godina, učenik sam osnovne škole Gnojnica. Pa jako volim da igram fudbal, to je moj hobi. Ja sam Adin Bašić, dolazim iz Gnojnice, Fudo je dobar drug, samo ne voli pomoć na testu i ne da prepisivat. Zna igrat fudbal, zna da pjeva i mislim da će pobijediti. Moje ime je Amar Merić, ja sam Fuadov drug, često se družimo, volimo se zezat, dobar je učenik i želim mu sve najbolje. Ja sam Ajd Mušić, dolazim iz Gnojnice. Fuad je jako loš prijatelj, loše igra fudbal, loše pjeva, loše uči i ne nadamo se pobjedi. Naravno, šalim se, Fuad je jako dobar prijatelj, nadamo se pobjedi. Ja sam Damiral Sedinović, Fuad je moj jako dobar drug, podržavam ga na festivalu i jako dobar youtuber. Baci pogled preko ramena kad pođeš, kad po meni ko po suhom lišću prođeš, pa me makar laktom u grudi pogodi, makar grup tvoj dodir bio još mi godi. Baci osmijeh ispod uvoja kabare, da u tvoje misli bar na kratko stanem. Ko u usporenom filmu se spotakni, preko mojih nogu ruku mi dotakni. Pratim te, sve u korak, svaku stopu poljubim, svaku suzu, svaki uzdah osjetim. Tu sam da ti nadu vratim, ako padneš da te uhvatim. Pratim te.